posla. Da, apsolutno. Na zapadu je što se porodice tiče nešto drugačija situacija. Njihove porodične veze nisu toliko psihološki jake. I deca se od malih nogu, čim se dete rodi, već se planira njegova budućnost. Ulažu se pare u njegovo školovanje, oni idu u internate, znači već se tu odvajaju, osamostaljuju, a onda kad se zaposle, naravno odmah kupuju svoje stanove i to je onda totalno odvajanje. Sad, što se tiče kontakata i upoznavanja, mladi ljudi na zapadu mnogo lakše međusobno komuniciraju i čini mi se mnogo manje očekuju od tih kontakata, od tih novih poznanstava. Naši ljudi uvek kreću sa nekim očekivanjem. Ono koga upoznaju, on treba da zasluži moje poverenje, da zasluži da se ja s njim družim. A to zasluživanje je proces koji traje. Znači, nekog treba da znamo i da viđamo više puta da bismo procenili i ocenili da li on zadovoljava ona naša merila vrednosti. Možda smo mi teški na ocenama, možda teško procenjujemo ljude i primamo ih u svoje krugove, u svoje prijateljstvo, postajemo prijatelji sa njima ili u svoje srce, ali svima taj nedostatak komunikacije nedostaje. Evo jednog primjera. Dragana Stojiljković je šminker na studiju B. Iako lepa i pametna devojka, ima sindrom beogradske zatvorenosti i nedostatka komunikacija. Njena prednost je što je svesna sve veće otuđenosti. Ljudi su često zatvoreni u svoje društvo ili neke grupe u kojima se svakodnevno kreću. U najgorom slučaju žive samo u svom svetu. Svi zajedno imaju potrebu s vremena na vreme da izađu iz svojih čaura, ali zbog kukavičluka ili nečeg drugog ostaju tamo gde su bili. Drugi bitan razlog je neiskrenost. Često se desi da se muškarac usudi da priđe ženi, ali da ga žena dočeka hladno, iako nije ravnodušna. Sa druge strane i žene prilaze muškarcima, a to može da bude pogrešno protumačeno i da izazove smeh i natera devojku da se povuče. Znači, neiskreni su i žene i muškarci, a neiskrenost je loša podloga za početak bilo kakvog druženja i stvara nepoverljivost. Iskreno razmišljam da počnem da izlazim u grad sa detektorom laži, samo se bojim da bi se pokvario posle prvog vikenda. Ne dešava se često da se u isto vreme jedna devojka dopadne mladiću i on njoj. Ako se to čudo već desi, onda je kras od veka. Sve češće se dešava da mladić koji je prišao sa vrlo jasnom namerom, kod kuće ima ženu ili verenicu, a u nekom drugom klubu, možda i devojku. I kako onda lako upoznavati nove ljude i iskreno ulaziti u komunikaciju kada je svud okolo neiskrenost i poliranje. Nedostatak komunikacija, neiskrenost i nepoverljivost sve više zahvataju mlade i nešto starije Beograđane. Rezultat je usamljenost protiv koje se treba boriti. Evo, gospođo Jovičić, čuli smo, ova devojka je pokrenula jednu, čini mi se, zanimljivu temu, možda i ključnu u sve ređoj komunikaciji među mladim ljudima, a to je da se pojavljuje neiskrenost, nepoverenje i garda. Da. Mislim da ove pojave datiraju od rata na ovamo. Znači, ovi mladi ljudi sada od 20 godina su bili deca kad nas je sve ovo zadesilo i rasli su u pre svega jednoj novoj, čudnoj, za nas starije, čudnoj društvenoj klimi. Znači, klimi koja je upravo prouzrokovala to nepoverenje. Znači, došlo je s jedne strane do pada morala, s druge strane do nepoverenja u druge ljude i upravo do postavljanja tih ograda. I mislim da smo mi ovih godina
prihvatili jedan deo te, da kažem, zapadne civilizacije, ali upravo putem televizora, putem medija, prihvatili smo na svoj način. Nekad je naš narod bio jako ponosan svojom širokom slovenskom dušom, koja je podrazumevala emocionalnost, empatiju, razumevanje drugih, slušanje, gledanje, autentično, znači slušanje i gledanje drugih. Sad imamo jedan drugi trend, a to je biti cool. Znači biti cool, ja sam centar sveta i sve je podređeno meni. To su opet te ograde, granice koje postavljamo. Onda taj svet vrlo često ima i samo jednu osobu. Da. A vrednosti koje su prihvaćene i koje idu uz to biti cool je u stvari jedan egocentrizam, sebičluk, narcisoidnost i pre svega nepoverenje u druge ljude i nerazumevanje drugih, njihovih problema, njihovih osjećanja, želja, težnji. Da, čuli smo da devojkama to smeta, na Draganinom primjeru, ali hajde da vidimo šta kažu muškarci. I oni su nezadovoljni postojećim stanjem stvari i oni bi nešto da promene. Pa da čujemo šta kaže Vuk. Generacija moja i malo mlađa generacija od mene je postala dum generacija takozvana i opet se vratio u fazu brz auto, pare, izlasti, znači devojke traže, određene devojke naravno, kažemo 30% nekih devojaka ne traže lepotu, ne traže ljubav, jer su i takve porodice, situirane porodice koje ne može sve to sebi da priušti, pa jadna, mislim, mora, ne jadna rekla. Jednostavno ne postoji drugi način nego da nađe nekog sponsora. Sad, da li on imao 25, 35, 40 godina, to je nebitno, ali on je svake srede, petka, subota odvede na splavu, kafanu, platije večeru, ne znam šta, sad. A ovaj drugi deo, devojaka i muškaraca sad u tome što stvorio se neki strah između mladih. Jer sedeš u kafiću i kreneš da priđeš devojci koja sedi sa 3 drugarice i sad ona kao glumi ribu i sad ti kažeš, predstaviš te sve lepo, normalno, kažeš je šta misliš, a ona ti kaže ti nešto i ona misli da je ispala riba. I onda se ti osjećaš pokuljeno kao ispaljeno, kao seljak se osjećaš. I onda naravno sljedeći put ćeš da razmisliš da li da priđem, da li da ne priđem. Ima i treća vrsta ljudi, znači na fin način priđeš, predstaviš se, priđeš i kažeš šta misliš, šta si normalno, izvini, tako i tako je. Ne znam, daj mi telefon, jel postoji mogućnost da se vidimo ili ne znam šta. Ona će ti reći, ako je normalna devojka, naravno, reći će ti, izvini, imam dečka ili mi se ne sviđaš, dobro, izvini što sam te smorio i kraj priče. Znaš ti, ne kažem ja, tipova, na primjer, koga baš briga, kupa popije 4-5 piva, ne mora ni da popije. Jednostavno tako hladanje i sad ono kao manguplje, ne znam šta. I on priđe ribi, ti si ovo, ti se mi sviđaš, ti si ovakva, ti si onakva. I neće se odlepi od nje, devojka se smuči i ona ode. Sljedeći put izađe i ona će opet razmišljati o tome, opet će mi prići neki kreten, neka budala će mi prići. Automatski se povlači u sebe, automatski nema poverenja. Ili krene priča, ja sam ovo, ja sam ono, bajke, posle 5 dana se ispostavlja to važno. Pa sve, kaže ti, ta dum generacija što polako dolazi, što se vraćaju te 90. godine, se vraćaju i to vreme se vraća, te, nazvojimo je dum generacija, to se polako vraća, znači stvaraju se neke ekipe ljudi, nebitno po kafićima, po diskotekama, 4 tipa, 3 devojki, sad ako niko od njih nije u vezi, sad on će prići ko je što mi diraš drugaricu, što ovo, što ono, i dođe do konflikta. I onda više nema želju, mislim, svako ima svoj fazon, znači, ja kad seđem, da bi se ispričao, s garom, sa drugaricom, nebitno, s kim, znači, uopšte mene zanima šta se dešava oko mene ili ko je oko mene. Gost emisije Beograd noću, Nada Jovičić, psiholog. Pričamo o tome zašto sve manje mladi ljudi komuniciraju međusobno. Čuli smo žensku stranu koja je kao razlog sve manje komunikacije navela nesigurnost i nepoverenje, a onda muškarci, evo Vuk je
izneo jednu novu tezu, a to je nesigurnost. Žene su takve kakve jesu, često hladne, često pretjerano cool, kako vi rekoste, i onda muškarci postaju nesigurni u sebe, a to je razlog da se povlače. Šta je lek? Kako to preduprediti? Da, pa šta je pozadina? Pozadina je ta nespremnost da se da drugome, da se uvaže potrebe i problemi drugih, a iza toga u stvari leži strah da se ja emotivno izložim, odnosno strah da ću biti povređen onda kad se otvorim. I sad ove reakcije devojaka koje on naveo, takozvane sponzoruše, koje čeznu za parama. To je opet novac kao statusni simbol i kao neko način izbavljenja iz bede. Imate devojke koje su uobražene. To je vrlo dobar odbrambeni mehanizam da odbiju sve one koji im se u startu ne dopadaju. I ono što je bitno da se kaže da je sve manje iskrenosti i otvorenosti u tim kontaktima i da je sve više te neke konvencionalne ljubaznosti, hladnoće i proračunatosti, što smo opet pogrešno primili sa zapada i prosto, čini mi se, naši ljudi mladi ne znaju s tim da se nose. Hajde da čujemo šta kažu nešto stariji ljudi, još uvek mladi. Gde je po njihovom mišljenju razlog sve veće otuđenosti? Da li je to jednostavno strah od komunikacije? Nije to strah od komunikacije. To je jednostavno vaspitanje. Vaspitanje. Znači, povuci se u svoj geto, druži se samo sa svojom ekipom, centar grada više ne postoji, a to je to malo duža priča zašto ne postoji. To trebaju gradske vlasti da shvate zašto ne postoji centar grada, kakav treba da postoji centar grada, nego je Beograd grad u potkovici, mislim i tako dalje, znači nema kruženja. To je odumiranje jedne rock'n'roll kulture koja uopšte u svetu i dan danas postoji. I najviše mi se gadi to što decu počinju da lažu sa jednim fenomenom tehnokulture. Uopšte nije istina. Kogod je putovo u skorije vreme išao po kafićima po svetu, naslušao se Boga mi rock'n'rolla dosta. To da je tehno glavna i jedina stvar, pošto mi je jedno pomodno društvo u principu. Posljedica cele te tvoje teme emisije u stvari je u kulturi zapravo. I ovo društvo, znamo šta je prošlo i ta beda, to je sve istina. To je sve istina i to stoji. Ali mi smo oduvek bili pomodari, užasno veliki pomodari i tako dalje. I to je sve, u stvari, da skratim celu priču, to je sve, u stvari, jedno pomodarstvo, kako bi ga nazvao, iz tragedije, odnosno materijalne nesreće. Radi se o tome da jednostavno svi sportisti i ostali koji dođu u Beograd, kada vide, kažu, vi imate najdivnije devojke na svetu. To nisu devojke, to nisu žene, to su klinke. To nema više od 24-5 godina. To je tragedija ovoga. Pa ne možeš ti sa klinkom i klinki jednoj koja je iz jednog geta da priđeš i da razgovaraš sa njom. U svetu, gde god odeš, svi izlaze i dede, i babe, i 40-godišnjaci. I kažu, ovde ne možeš da vidiš to. Samo vidiš decu. Ti s detetom ne možeš da komuniciraš normalno. Evo još jedne nove tačke gledišta, taj jaz među generacijama, ali u Beogradu uvek postoji sindrom moje mesto za izlazak i zaista svi imaju neke lokalne kafe gde sede i to je u redu za provod ili za izlaske u toku nedelje, ali bi trebalo bar za vikend da se ljudi okupe u centru grada i da se tu viđaju, jer je to jedini način da neko sa Novog Beograda upozna nekog sa Banovog Brda ili neko iz Mirjeva, nekog sa Karaburme. Da li smemo da govorimo o getoizaciji Beograda? Kao jednom od razloga. Mislim da možemo da govorimo. Svet nam je zatvorio granice. Svet nas je izolovao, a onda smo krenuli sami sebe da izolujemo, zatvarajući se u svoje gradove, naravno više nemamo pare da putujemo, zatvarajući se u te neke naše uličice gde smo sigurni, jer znamo ljude,
zatvarajući se u svoje zgrade i svoje stanove. Sad opet i imigracija stanovništva i to nepoverenje među ljudima dovelo je do sve većeg zatvaranja ljudi u stanove. Zašto? Zato što je svaka porodica priča za sebe. Znači, jedna zgrada je konglomerat različitih porodica. Sve su one različitog porekla, socijalnog, različitog obrazovnog nivoa, moralnih vrednosti, materijalnog stanja i tako dalje. I sve one se trude da se zatvore da bi očuvale svoj identitet i svoje moralne vrednosti. I mislim da je upravo to najveći razlog što do ovoga danas dolazi. Pa zašto smo se zatvorili, ako nas je već svet zatvarao i izolovao nas od sebe, zar nije bilo logično da se otvaramo jedni prema drugima i da na taj način ne nadoknadimo nemogućnost da putujemo? Pa ja mislim da to mora da se desi. Ako su ljudi normalni, a jesu, oni će shvatiti da je otuđenje koje opet dolazi sa zapada kao pojava, najteža psihička, u stvari, izolovanost i da može dovesti do jako velikog broja i psihičkih bolesti kao što su neuroze, depresije, psihoze. A protiv toga mladi ljudi moraju da se bore. Da su mladi ljudi prvo zaključili da postoji nedostatak komunikacije, činjenica, jer su mnogi želeli da govore na ovu temu i kada se to stanje utvrdi, onda se ide na lečenje. Naravno, ide se dalje. Da, kad se problem utvrdi, onda se ide ka rešenju problema. Mi smo sad utvrdili problem. Da. Jedan od načina, samo jedan od načina rešenja ovog problema je, recimo, Fortuna. Fortuna, udruženje za posredovanje u izboru partnera za život u dvoje, postoji više od 20 godina. Osnovna namena udruženja je bračno posredovanje, ali i više od toga. Bitno je ono što Fortuna radi, to je u stvari stvaranje prilike, šansi za neka nova poznanstva, za ozbiljniju, trajniju vezu. Da li će to biti brak, to je ipak stvar dogovora između dvoje ljudi. Usamljenost nije ni nov, ni samo naš problem. Ono što zabrinjava je rast broja ljudi koji žive sami. Prema podacima sa poslednjeg popisa, znači 2002. godine, u našoj zemlji porastao je broj neoženjenih i neudatih. Recimo, pre 10 godina on iznosi oko 20%, a sada, kažem, po poslednjem popisu on iznosi 24,5%. Znači, skoro svaki četvrti stanovnik odrasli je osoba koja je neudata ili neoženjena, znači da uopšte nije bila u braku. Kada se tome doda i broj onih koji su možda bili u braku pa su razvedeni i još recimo broj udovaca ili udovica, dođemo skoro do 40% odrasle populacije koje žive u samačkim domaćinstvima. Na samoću niko nije imun. Mi to možemo ovde radeći zaista dugi niz godina s pravom da tvrdimo. Znači, i muškarci, i žene, i sve generacije, i mladi, i stari, i obrazovani, i neobrazovani, i lepi i zgodni, i manje lepi i zgodni, takođe dolaze da potraže, hajde upotrebit ću taj izraz, mada u principu trudimo se da to izvedemo, pomoć. Članovi Fortune su pre svega pripadnici srednje generacije između 40. i 50. godine, ali su sve evidentniji i znatno mlađi ljudi. Broj 30-godišnjaka raste, a najmlađa članica ovog udruženja ima samo 23 godine. Čoveka kada zaboli zub, ide kod zubara. Kada ga zaboli srce, kao da kažem organ, ide kod kardiologa. Ali kada ga zaboli duša, radi nešto da prevaziđeš taj problem i da rešiš tu bol koju imaš u srcu. Usamljenost kao produkt nedostatka komunikacije i samoće problem je koji se rešava. Fortuna je jedan od mnogobrojnih načina. Da, Fortuna je jedan od mnogobrojnih načina. Kako još da pomognemo ljudima koji ne izlaze iz svojih kuća, koji se druže samo sa
najbližom familijom i eventualno sa komšijom, sa Da, pa mislim da je bitno ovo upravo rečeno, da shvate problem i da potraže pomoć ako im je potrebna. Da li od rodbine, od prijatelja, od neke institucije, od psihologa. Naši ljudi se još uvek plaše da traže pomoć jer time pokazuju sebi i drugima da su nemoćni da sami reše neki problem. Znači, pre svega trebali bi da rade na svom ličnom rastu i razvoju i onda će naravno biti cool. A isto tako treba da se okrenu i drugim ljudima, da postanu malo osjećajniji za probleme drugih, da se uživljavaju u tuđe probleme, da slušaju, gledaju otvorenih očiju i onda će se povratiti i onaj deo široke slovenske duše. Da. I evo sada ćemo čuti mišljenje jednog čoveka koji ne živi 12 meseci u godini u Beogradu i koji sa jedne distance može da sagleda ovaj problem. Aleksandar Conić, direktor marketinške agencije Media Invest Communications, tvrdi da se između advertisinga i današnje teme emisije može povući paralela. Naš posao, marketing ili reklamiranje, u sebi prolazi kroz sve te faze koje postoje između dve osobe kada se upoznaju. Postoji neka analiza, u ovom slučaju analiza proizvoda ili usluge koji se reklamira, a u ovom međuljudskim odnosima analiza nas kao proizvoda. Zatim neka strategija kako ćemo mi to da predstavimo i šta ćemo od karakteristika svojih da iznesemo kao ono što nas najlepše opisuje i komunikacija da to prenesemo nekom da bi taj neko poželeo da tu robu kupi ili u ovom slučaju da se sa tom osobom druži ili upozna. Gospodin Conić živi paralelno u Beogradu i Kanadi. Sa distance posmatra sve veći nedostatak komunikacije među Beograđanima i kaže: Ono što je, mislim, specifično za Beograd, koji ima divne mlade ljude, izuzetno lepe devojke i šarmantne mladiće i tako to, je da ljudi ne stupaju lako u komunikaciju. Moje mišljenje je da na zapadu, gde je taj urbani život koji je već stigao i kod nas, postoji već duže vreme, ljudi ne propuštaju šansu kada im se neko dopada da mu priđu. Zašto? Zato što je vrlo mala verovatnoća da će ikada više ponovo tu osobu videti. Tako se prilazi vrlo otvoreno, nema konteksta kao kod nas, da se kaže jedno, a misli se drugo, a očekuje se treće, nego se prilazi vrlo direktno, naravno uz osmeh i šarmantno i kulturno pre svega, i onda je praktično loptica na drugoj strani terena. Onda je na toj osobi da prihvati ili odbije u nekoj meri to što je ponuđeno. Tako da mislim da mi imamo taj problem, on nije veliki, ali će biti sve veći zbog brzine života. Odnosi mladih ljudi na zapadu često su površni, ali i direktni. Ipak i tamo postoji problem nedostatka komunikacije koji se rešava na razne načine, zavisno od vremena, tehnologije i trenda. Sada je vrlo popularno recimo taj online dating preko interneta. Popunjava se jedan vrlo komplikovan, to jest ne komplikovan, nego precizan formular o vašim osobinama, šta želite, šta očekujete i onda kompjuter praktično nalazi i to u nekom radijusu od 20 km, jer šta vredi ako neko ko je sličan postoji 500 km odatle i tako se onda ljudi razmenjuju fotografije, prvo se dopisuju, nešto uspe, nešto ne uspe, ali ja sam čuo od nekih prijatelja da znaju ljude koji su tako našli vrlo kompatibilne sebi ljude i sa njima bili sretni. A šta je još interesantno, to sam nedavno čuo da postoji, nisam video, to je da se organizuju u barovima kao neki mali intervjui za ljude koji su sami, to jest u tom trenutku nisu u nekoj vezi. 7 mladića i 7 devojaka se upoznaju i svaki par provede po 3 minuta, znači za 21 minut upoznate 7 različitih osoba, razmenite ovako čime se bavite, šta vas interesuje, nešto od nečega bude, nešto ne bude. Svaki čovek jednim poznanstvom život može obogatiti mnogim novim ljudima. Zato krenite hrabro napred, komunicirajte. Kada se nekome neko dopadne, govorim, znači, ipak postoji taj protokol da muškarac prilazi ženi. Treba prići, upoznati se, nasmešiti se i to je najlepši kompliment koji nekome možemo da damo. Da mu stavimo do znanja, da mislimo da je divan i da nam se sviđa, da nas privlači. Što se tiče muškaraca, znači treba se opustiti u tom smislu
Nije svaka roba namenjena svakom kupcu, da se poslužimo opet jednom marketinškom paralelom. A što se tiče devojaka, bi trebale malo da spuste kriterijume, da prvo sagledaju sebe i svoje mane i dobre osobine, jer svi imamo mane, ali treba ljudima gledati ono najlepše. I da puste da im neko priđe, da ih iznenadi, možda se ispostavi da je to mnogo više od onoga što se njima učinilo. Evo jednog pravog saveta, ali šta kažete vi kao stručnjak? Pa odlično, dopada mi se sve što je ovaj momak rekao. Znači, istinskim druženjem i uvažavanjem drugih ljudi možemo obogatiti i sebe i druge. I naravno boriti se protiv otuđenosti. Jer usamljenost i izolacija vode i ličnoj i nacionalnoj bedi i propasti. Da, možemo da kažemo ljudima koji nas sada gledaju, a koji se spremaju u grad, da pored dobre garderobe i dobrog stila, a osmeh jeste stil, obavezno rašire usne i budu pozitivni i budu spremni da upoznaju nekog večeras. Ne da bi sa tom osobom završili u ljubavi, možda i to, zašto da ne, već da bi se naprosto sa nekim družili. To je pravi savjet. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vama.